U novoj epizodi Clash-a. Sad da se gledamo ovdje malo. Česti zvezdano, 16. Ovo je čisto. Da bismo poigrali malo Clash. Mislim da su još neki. Naravno će da izađe previđe što se ovo da izađe. I to za kog da uđete klas. Kada hvala što svi da uđete. Da svi je dosta malo sedmice. Ništa. Aj. Tako da bude klanina. Ja bih koliko je cijeli noć, ovo što da sam i napo je. A mene u baza. Je to topova? Je stvarno? Ne to vjerova. Dosta mi puno malo para. Ne znam kako da ovo što će biti jedno svoj. Ovako napravili jedno sebi strani baš nešto. Ja sam rekao na početku klipa, ja sam malo bolestan, nadam se da to neće mnogo se ne bolestan. To je. Došće došli pomoći. Mislim da ovako već to govori. To je platio. To je platio i idem WC. Znači, nešto da se zadržim na Clashu jeste WC. Što nemam šta druga da igram. Što nemam ja ne budući tako da igram. Još mi jedno zapiju, gdje to kreći. Neko neće. Izvinjam se. Da, sada. Kako će stavljati? Treća se neki doktor. Da ne mogu da ekran kad će se završi. I jedan. Ja sam vidio se dosta. I to je posljedstvo brzo. Evo. To je tako nešto čuje. Zbog nosa mogu jako da pričam. Zbog nosa jako da pričam. Ali jes je to. Čuti? Zato što... Ja. Izašao sam, izvinjam se što sam. Ne trebam se gasiti ovako. Da mi prekinuo klip. Prekinuo se. Neću vas kupati. Ruske. Tako. Tako što je deli. Vidim što sam bio počeo. Morao šam. Možda. Ja smijem uveč. Ovaj klip snimam uveče. Uveče, možda neće uveče kada vi budete gledali, ali uveče. Ja sam neki sati. I ovo je tačno 18. dan. Ne pojim, kužba. Ono što nije kada. Ja preskačem. Ćemo neko reći, još prema da ovo tu unutra. Soko, napravim posle. Još uvijek. I napravim. Još.
No, još par minuta. Snijemo. Ja ću pustiti u Gigantu Šlokar, pustite ga svi. Jedan napadnik. Šta mi? Še je to? Sada reći, ti si bot, trebaš da napadaš jače igrate da biti barem jače. Pa da vam snimaju preko topove, da počekaj Gino. Nisam znao to tako. Je sad ključano. I hoće li se ovo čitati? Ok, ljudi, nije rekao da je to da klip. Ok, ja ću da isključam. Znači da. GTA 5. Ok. Što? Znači GTA 5 mislim stvarno, ja bih rekao da je to od ovog klipa. Evo se ljudi u sljedećem klipu, ja sam stavio na telefonu GTA 5. Treba se vidimo u sljedećem klipu, čao!